Mnogo je uzbudljivo u kući najvećeg gubitnika. Ima i srećnih i tužnih momenata, a svakako je mnogo izazova za učesnike. Dvoje takmičara je ove nedelje napustilo šou, a upravo oni su moji sagovornici, Nada Petrović i Nemanja Berić. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Nado, prvo vas da pitam, sa kakvim emocijama ste izašli iz kuće? Pa sa pomešanim emocijama. Bilo mi je jako krivo, a u neku ruku i drago, jer vraćam se kući, vraćam se svojima, dobro poznatom terenu, a malo mi je onako nedostaje. Za čim žalite najviše? Pa žalim što znam da neću moći kući da ostvarim takav rezultat kao što bi tamo mogla. A jeste sigurni tamo kada ste došli, shvatili ste da to jeste okruženje koje može da vas dovede do cilja? Da, da, da. Zato sam se i prijavila, ali jednostavno to su ljudi koji su prolazili kroz isto to, razumeju to, ne osuđuju to kao recimo napolje što većina osuđuje. Tako da definitivno je lakše. Da, koju vrstu razumevanja, Nemanja, imate? Koju vrstu razumevanja dobijete kada ste u kući i kada ste sa ljudima koji se susreću sa istim izazovima? Pa, pre svega, mi smo jako imali puno sreće da smo ušli u tu kuću i veoma smo zahvalni na tome. Ono su stvarno laboratorijski uslovi i razumevanje smo imali ne samo od ostalih učesnika, nego i od trenera i od ostalih doktora koji su radili sa nama i nutricionisti. Tako da, cijelo to okruženje je bilo samo puno podrške i razumevanja, što je nešto što je za nas bilo čudno, jer u stvarnom svetu ne nalazimo na takav vid podrške, tako da podrške je bilo na pretek i možda neko nije uspeo da se snađe u tom obilju podrške, ja? A kažete, podrške je bilo, a da li je bilo razumevanja? Nado, vi suštinski možda i niste morali da izađete iz kuće, da su neke okolnosti bile drugačije, je li tako? Pa što se tiče mog izlaska, dosta toga je se poklopilo, tako da smatram da se desilo ono što je trebalo da se desi. Jednostavno, dosta toga nije bilo na mojoj strani i mislim da kada bih ostala, da to ne bi bilo dovoljno da ostvarim svoj cilj koji sam htjela. Jednostavno, tu je malo više bilo nekih neprijatnih situacija, kako da kažem, neke negativne energije. A što se tiče učesnika koji je ostao, koji je mogao da ustupi... Jer je povređen, je li tako? Bio je povređen, da. Ali smatram da nije bilo pošteno da on izađe za mene, da ustupi mjesto meni. Govorimo o Nenadu, čisto da gledalci znaju koji prate to redovno. Tri nedelje, je li to malo ili dovoljno vremena da možda nešto što ste tamo već krenuli da upražnjavate, neke navike da prenesete na ovaj spoljni realni život? Pa to mislim da je subjektivno, da to zavisi od karaktera čoveka. Nekome je dovoljno jedan dan, nekome je dovoljno nedelju dana da shvati šta može. Prvo da upozna sam sebe. Tamo nam je prezentovano neki ugao na koji do tada nismo gledali. Što se tiče pristupa zdravlju, pristupa ishrani, pristupa tom nekom mentalnom čistoći. Tako da, u mom slučaju, tri nedelje je bilo dovoljno. Međutim, verovatno ćemo vidjeti da i nakon tri mjeseca nekom neće to biti dovoljno i ne daj Bože vratit će se na staro. Tako da, sve je to subjektivno. Nado, u vašem slučaju? Pa slažem se. Meni je bilo dovoljno da prevaziđem neke svoje probleme koje sam imala. Tako da, ostaviti sa kilažom, borit ćemo se dalje i to je to. Jel ste već nešto, šta je u stvari ono što je najvažnije što ste osvestili, što ste nekako shvatili, nešto što je doprelo do vas, a možda nekako pre učešća u ovom programu niste imali? Pa, meni je najveći problem, što se tiče učešća, meni je najveći problem inače bila anksioznost. To sam tamo uspjela da prevaziđem. Shvatila sam da vežbanje i ta zdrav način ishrane poboljšava ne samo to, nego sve, celokupnu sliku, tako da to vežbanje sam jednostavno učestvovala, nastavila sam da se bavim s tim, znači to mi je onako pomaže baš. U mom slučaju, jedna stvar što sam naučio je da 90% učesnika tamo je došlo do toga da su gojazni zato što su davali prioritet drugim ljudima umjesto sebi. Ja sam ubeđen da smo skoro svi radili sve da bi omogućili prijateljima, porodici više vremena nego sami sebi. Tako da ja sam naučio da nisam loš čovjek, ako sebi dam malo prioritet i da se svet neće urušiti
ako ja odsustujem od nečeg na par dana. Tako da malo više sebi dajem vremena i važnosti svom zdravlju i svojim osjećanjima. E pa bravo, samo napred o tome. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se, a vi nastavite da pratite novu epizodu Najvećeg gubitnika večeras u 20:30.